Kažete mi, vi ste postali uspešni preduzetnik ne samo sa jednim, nego sa više proizvoda koji u poslednje vreme prave pravi bum na tržištu. Bum. Pravimo gomilu proizvoda što kineskih, a što stranih. A najviše nekako stavljam akcenat na naše čajove, znaš. Čajovi. Aha. Ima razni. Čaj za glasanje, znaš. Popiješ ga kad krene izborna tišina, znaš. Dobro. I počne ga piješ i piješ ga na svaka 2 sata. I gledaš da ga piješ do samog glasanja, u zadnjem trenutku izađeš na glasanje i to ti je to. Deluje. A od čega se pravi taj vaš lepi čaj? On ti se pravi od jedne domaće planinske biljke, travka zaboravka se zove. Demencio Alzheimeris Serbijana. To ti je srpska planinska verzija marihuane, znaš. Dobro. Samo što deluje obrnuto. Kako mislite obrnuto? A je, kako mislim. Marihuanu prvo ispušiš pa fantaziraš i na kraju zaboraviš. A ovde zaboraviš da si prvo fantazirao, a da si na kraju ispušio, znaš.